Halo, ko je? Dobar dan, Sale Texas ovdje. Gdje si Sale? Kako ste, šta radite? Evo. Evo, a? Evo, da. Kako je to glupo Da, užas. kad te neko pita šta radiš, evo. Sale, Evo, ide. Sale, jesi čuo čemu pričamo danas? Da, jesam, znam ali ja sam zvao da ispričam priču od mog ortaka, ali bio sam prisutan kad se to desilo. Dobro. Dobro. A da nije se desilo tebi nego tvom drugu. Da, Evo, da. stvarno se desilo mom ortaku. Dobro. Išli smo zajedno, a se desilo njemu. Dobro. Ja sam imao jednu drugaricu s kojom sam trebao da se vidim, mi smo se vidjeli nešto davno i onda sam njoj rekao, znaš, tu mi je drugar, dogovorili smo se nešto večeras, ne mogu da vi ispali, on kao, ma dobro, kao nema veze, povedću ja i moju drugaricu, pa idemo zajedno, pa vamo tamo. Ali ona mi je pre toga rekla, nešto smo se bili posvađali, nešto smo bili dobri, vamo tamo, tako da nema ništa pominješ našu svađu. Ja rekao, dobro, nema problema. Ja kažem ovom mom drugu, on se zove Vlada, ja mu kažem, Vlado, slušaj, idemo tamo, poznaćemo se, ja ću se upoznati da s nekom drugaricom, ti ih ne znaš, razumeš, znaš, kad dođeš, oni nešto nisu bili dobri, ti kad dođeš samo se pravi lud. Dobro, i? I mi dođemo tamo i ja, čao, Jasna, ja se poznam se na devojku, čao, kako se zove, Jelena, i dolazi Vlada koji kaže Pravi se luk! I sad ja ne vjerujem tako da je ova riba odlepila na njega, znači saznala kako se zove, i oni su posle toga bili u vezi jako dugo. Dobro je, pa. Dobro je, Sale, hvala ti puno. Ajde, čao. Ali to je ta kreativnost na koju vi ribe padate, ali stvarno ja stojim iza toga. Ne, to nije kreativnost, to je kretenativnost. A nije, znaš da svaka devojka će bre padne kad muškarac prospe neku dobru foru, ali kvalitetno, ne ono džukačku foru. Ne, fora je nasmijati, ali čekaj, ti idi, sad samo idi i pravi se lud. Halo, ko je? Halo.